Poštovani gledalci, dobro jutro i dobrodošli u Bolju zemlju. Čekaju vas neverovatne teme, možemo da vam kažemo, od šuma do ravnica, od ravnog Sombora i ravne Bačke do planina tamo u okolini Nove Varoši. Da, Bolja zemlja stiže svuda i izveštava o svemu. Dakle, imat ćemo fantastične teme, mehanizacija, traktori, registracije, tehnička ispravnost, bezbednost, ramovi, nova pravila, nove ideje, ugradnja prednje vuče broj 2, đubrivo, pare. Sve, to su sve teme o kojima govorimo, ali kad smo kod toga, odmah da vam kažemo šta je tema gde, nažalost, nemamo još uvek sagovornika. Tema je svinja. Svinja koju ćemo uskoro da viđemo samo po slikovnicama, Pepa Prase, Pepa Pig, kako god, to će ostati kao neka uspomena na svinjarstvo u Srbiji, jer imamo situaciju. Dakle, cena soje, malte ne 100 dinara, cene kukuruza, malte ne 30 dinara, cena svinje planira se i rade na tome, spuštaju cenu, klaničari da je obore na 150 dinara. Na toj ceni, na 190 dinara, vi niste nigde, a kamoli sa ovom cenom. A u principu, ko se to vi, pa sve manje ljudi ima koji se bave svinjarstvom. Dakle, kažemo, vrlo brzo svinja će postati malte ne i na velikim farmama ili će držati po zoološkim vrtovima. Ako se ovako nastavi, ali u svakom slučaju situacija je veoma, veoma nezavidna što se tiče proizvođača svinja, kome prodati, skočila cena energenta, skočila cena svega praktično, od peleta do gasa, znači sve košta mnogo više i radi se na tome. Pokušavaju, mi vas molimo da ne nasedate, da probate, da ne prodajete za 150 dinara, ali plan im je da to rade, znači da rade i da pokušaju da obore cenu na 150 dinara, što je potpuno, potpuno besmisleno. Šta će biti na kraju sa svime time, ne znamo. Da li će to ikad više da se zanovi, ne znamo ni to. To ostaje da se vidi. A mi, poštovani gledalci, nažalost, kažemo, eto, to je tema da imamo samo nešto da vam saopštimo. Ovako usmeno, zbog toga što smo očekivali ovde mnoge predstavnike i klanične industrije, i udruženja svinjara, i udruženja poljoprivrednika. Međutim, još malo pa više neće imati ko ni da se buni, tako reći. To je to, svinja nema, ima par velikih farmi koje se bave svinjarstvom i tu se priča završava. Ali kad smo kod toga, šta je sad još aktuelno? Naravno, cena đubriva, koja je otišla pa nebu pod oblake. Kad smo mi snimali ovaj prilog koji ćete uskoro vidjeti, urea se kretala oko 104, neko je već krenuo da nudi na 114 dinara, na veliko veleprodajna cena. Potpuno besmisleno. Dakle, to je, da li će ljudi bacati, da li neće, šta kažu na sve to, onda ponašanje ovih koji organizuju proizvodnju, više neće da finansiraju proizvodnju, a i kad je finansiraju, to su neki nenormalni uslovi bili do sada. Sad ni te nenormalne uslove u nekim slučajima ne možeš da dobijete, nego tražeš samo keš za đubrivo. U toj situaciji da li će ljudi uopšte baciti đubrivo, to je pitanje koje smo postavili vrsnim poljoprivrednicima. Pa eto, tako da kažemo, sticamo okolnosti i zbog zemlje, a i zbog inteligencije i pameti i vrednoće, vrhunskim poljoprivrednicima iz Bačke, među najboljim ratarima sigurno u Srbiji. Dakle, ako što oni kažu, što oni prelome, a tamo je sojarski kraj gde smo mi bili, južna i srednja Bačka, sojarski i kukuruzarski kraj, što oni kažu, tako ćemo otprilike i biti. I evo što oni kažu. Šta se ovo dešava sa veštačkim đubrivom u jesenjoj sezoni? Kako je ovo ludilo? Kako su poljoprivrednici skoro natrani da se kockaju? To je ono što se pitaju poljoprivrednici, seljaci u Bačkoj koje smo obilazili. Kod Jana Gaške smo zatekli i njegovog prijatelja Vladimira Hlavaša. Ovi sjajni momci rade od 200 do 250 jutara zemlje i obojica su upoznati sa svim što se dešava, šta ko realno nudi po južnoj Bačkoj i sa druge strane šta nam sve to kažu poljoprivrednici. Taman je bilo vremena za razgovore s obzirom da je palo preko 50 litara kiše i ne može da se uđe u atar, da se skine da kukuruz, soja je mahom skinuta, još je vlažno i za druge radove. Kukuruz je mahom i digao vlagu na 16,5%, što i nije tako strašno, ali treba ćemo par dana da se prosuši i da žetva može da se nastavi. Ali da se vratimo na glavnu priču, đubriva koje sadrže fosfate su poskupela duplo u odnosu na prošlu godinu. Azotna đubriva su poskupela 3 puta. Istovremeno, već se najavljuju i dalja poskupljenja hemije za oko 500 dinara za kvalitetnije preparate, na primer, i to u VP.